noge. Jao, Perice. Upitala učiteljica Pericu. Hajde, Perice, reci mi šta ima srce? Učiteljice, srce ima noge. Jao, Perice, odakle tebi to da srce ima noge? Pa učiteljice, uveče kad idemo da spavamo, tata kaže mami, srce, digni noge. Jao, Perice, od tebe mogu se očekivati samo neki nestašluci. Ajde, molim te da vidim kako se razumeš u ishranu. Čemu služi biber? Učiteljice, biber opet služi za spavanje. Kako, bre, srećo, kako, Perice? Pa tako opet kad idemo da spavamo, tata kaže mami, srce, daj da ti ga zabiberim, pa bolje da spavaš. Jao, znala sam da ćeš nešto da lupneš. Ajde sad da vidim šta sve može da stane u usta. Učiteljice, u usta može da stane žvaka. Bravo, vidiš kako ti možeš da budeš pametan. Može da stane lizalica. Tako je, još? I može da stane luster. Pa kako luster? Jao, pobogu, Perice. Pa opet kad idemo da spavamo, ja sam sve to tamo čuo. Tata kaže mami, srce, ugasi taj luster da ti ga stavim u usta. Sede momak i devojka u parku na klupi i sad, pošto nije bio baš stručan za udvaranje, ne zna šta da je upita, a jednog momenta se odluči i reče: Jeli, curo, da li si imala nekog dečka pre mene? Ne, dragi, imala sam devojčicu.